A pozdrav svima, danas ćemo razgovarati o tome što roditeljima donose izmene građanskog zakonika. A sa nama će razgovarati studenti žurnalistike sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Sa moje desne strane je Stefan Pališćak, on je absolvent medijskih studija. Pored njega je Milica Danilo, studentkinja treće godine. Tu je Anja Gak, studentkinja prve godine. Ona će se tek negde upoznati sa svetom novinarstva i zapravo onoga šta sve on donosi. I sa moje leve strane su kolege sa druge godine novinarstva, to su Dunja Simićević i Đorđe Ivanović. Današnja prva zapravo emisija se odnosi na prednacrt građanskog zakonika. Svake godine u Srbiji se rodi oko 65.000 dece. Glavna izmena koja se tiče zapravo nataliteta u prednacrtu građanskog zakonika jeste pomoć koja se odnosi na treće dete. Prema nekim medijskim natpisima to bi iznosilo oko 20.000 dinara mesečno sve dok dete ne napuni 18 godina. Ukoliko pogledamo tu neku cifru, a znamo da bi deo novca izdvajala država, to bi na godišnjem nivou iznosilo oko 5,5 milijardi dinara. Svake godine bi se taj procenat, zapravo, odnosno broj dece koji su treće porodici negde povećavao, verovatno, i izdvajalo bi se više sredstava. Da li vama deluje, kada imamo tu situaciju da se u Srbiji bukvalno na svemu negde štedi, da li vama deluje realno da se takva neka pomoć ponudi roditeljima? Stefan, krenut ćemo tebe. Pa okej, okay, hvala najprej što si me pozvao da govorim. Sad, neki odgovor na tvoje pitanje bi bio mene lično da ne deluje realno, međutim to je šire političko pitanje i ekonomsko pitanje. Ako uzmemo u obzir da sada aktualna vlada Aleksandra Vučića zauzima tu neku neoliberalnu poziciju, neki neoliberalni pristup kada je u pitanju ekonomija, onda nam je jasno odakle to da na svemu pokušavaju da zakinu i da štede. S te strane meni ne deluje zapravo realno, mada je suma od 20.000 mesečno do, ukoliko se ne varam, 18. godine prilično, kako ja kažem, primamljiva i obećavajuća, mada to opet nije ni blizu dovoljno ako uzmemo u obzir troškove života u Srbiji koji su ogromni, ali ne verujem da će to biti toliko suma, verujem da će to biti nešto sitno ukoliko uopšte i dođe do toga, ali opet kažem, ne verujem da će doći do toga ako uzmemo u obzir da se štedi bukvalno na svemu, štedi se na obrazovanju, štedi se na socijalnim davanjima. Tako da sa druge strane imamo licemerje države koja recimo daje subvencije stranim investitorima i tako dalje, dok ne vodi računa o sopstvenim građanima. Da negde, to sam sada skoro pomenuo, da ćeš ti uskoro postati otac, prilično si mlad. Ukoliko pogledamo, rekao si sam da ta neka cifra od 20.000 je veoma primamljivo. Da li bi tebi, znači u budućnosti, kao nekom ko će zaista u rukama držati neko malo, ono živo biće, da li bi tebi takva pomoć zaista dobrodošla? Verujem i da bi mi dobrodošla svaka pomoć, tako da, ali svakako, to opet kažem, nije ni blizu dovoljno, ljudskom biću je potrebno da ima. Naravno, dok su deca mala, ne toliko, ali već kako rastu, tako su i potrebe veće, tako da da. Milice, šta ti misliš o tome? Pa, slažem se takođe sa kolegom. Mislim da je to zaista mala svota novca, jer odgajati jedno dete, za to treba izdvojiti mnogo novčanih sredstava, roditelji moraju da imaju obezbeđen posao, a kako se u našoj zemlji rađaju deca mladih roditelja, da kažem, naših godina, da je mnogo teško naći posao i odgajati jedno dete, a kamoli troje dece, u stvari. Za mene to predstavlja, ne znam, nekako nerealno da sa tih 20.000 može da se pomogne nekako, jer 20.000 je manje od prosečne plate, a da računamo da nekako da pola Srbije živi sa tom prosečnom platom, da jednostavno to dete neće moći da se odgaja u nekim normalnim uslovima, tako da, a naravno država ne bi mogla da poveća ta novčana sredstva, a jednostavno sa tim ne verujem da bi porodice bile nešto posebno zadovoljne, bez obzira naravno i na dečji dodatak i na sve što država pruža, deci, jer sad se kreću u školu, knjige su skupe, živimo u takvoj državi da se sklanjaju prodavci polovnih knjiga, da se za knjige mora izdvojiti za prvi i drugi razred oko 10.000. Znači, to je već pola tih primanja, tako da za mene to stvarno nekako nerealno.
Sad ćemo preći na moju levu stranu. Đorđe, šta ti misliš, da li je zaista realno da se pruži neka ovakva pomoć ili je ipak to onako veoma primamljivo, kao što je rekao Stefan? Pa mislim da je moguće da je realno i ovaj, ne bi se razmišljao tim tvrdima da li je to malo ili nije. Znam da je ljudima bilo kakva pomoć moguća, da im kažu 5000 neke, samo nešto da je, da je, ovaj, da je tu da pomogne. Ali ono što bih naglasio, ja bih uveo i za prvo dete pomoć, a ne i za treće. Ovaj, jer to su neke razvijene zemlje na koje se da ugledamo, su to odavno uradile i tu se vide posledice toga, da roditelji su rastrećeni, ne znam, kod nas, eto, bez te pomoći za dete, imamo roditelji koji se ubijaju od posla da bi samo kupili dete, ne znam, pelene hranu i onda koliko se oni njemu posvećaju, tako da tom nekom pomoći države bi oni mogli malo da se rasterete, da posvete se tom detetu i onda naravno kasnije to bi imalo dobre posledice, ovaj, podajte samo. Da, negde ono, čini mi se, čemu mi svi ovde težimo, jeste neki jagodinski sistem, da onako se ima bude pružena pomoć. Dunja, neko tvoje mišljenje? Da, moje mišljenje je da ta cifra od 20.000 nije uopšte mala i zato mi je i nerealno, mada kad pogledamo to da već pre toga, to je samo za treće dete, već pre toga postoje dva deteta koja ima takođe isto potrebno, sigurno neka finansijska isto potreška od države, tako da, ono, trebalo bi definitivno se uvede i za prvo i drugo dete, bar neka vrsta pomoći. A ovo sad, za treće, ako to stvarno može se realizujem, a da ja ne verujem, to bi bilo jako dobro. Anja. Pa ja se slažem isto da je svaka pomoć dobrodošla. Mislim, u takvoj smo situaciji da i kada nam se pruži malo, to nam je dovoljno. Ali mislim, iako bi trebalo da se to realizuje, mislim da je nerealno, zato što takva je situacija i isto se slažem da ne bi trebalo samo za treće dete da se uvede pomoć, nego čim se rodi prvo dete da bi to trebalo da se realizuje. Međutim, kao što si i sam rekao, mi štedimo na svemu. I kada pogledamo i obrazovanje i zdravstvo naše bolnice uopšte nisu sređene onako kako bi se ono trebalo da izgleda jedna bolnica i to je nažalost veliki problem. I ako se štedi na tim nekim primarnim stvarima, onda mislim da ovo delo je potpuno nerealno. Teško da bismo mogli da dođemo do nečega što je možda nije toliko primarno. Đorđe, ti si želeo nešto da dodaš? Da, hteo sam da vam samo, naravno da očekujem da ćemo mi sad kao Švajcarska biti mogućnosti da imamo 50.000 evra svakom bračnom paru koji se uzme i dobije dete, da je to započne stvari, ali kao što je naveo taj jagodinski primer, ovaj, bez da uzdižemo nikog u nebesa, pokazuje da je moguće neka sredstva iz tog gradskog budžeta, da, ovaj, izdvojiti i pomoći, to jest vratiti, da, taj novac toj zajednici, pomoći ljudima koji grade porodice, ovaj, lakše nekako života. Da, jedna ideja zbog koje smo vas ovde zapravo pozvali, jeste to da ne samo da mi pričamo o tome da li je nešto dovoljno ili nije, nego da možda i pronađemo neko rešenje ili barem da damo neku novu ideju, neku novu vrednost svemu ovome. Naravno, vi niste u oblasti, u nekoj sferi koja se tiče roditeljstva ili medicine, da bi nam neki medicinski stručnjak objasnio zašto je nešto potrebno ili nije, ali jeste neko ko je zapravo, ko će u određenom trenutku, kao vela Stefan, uskoro postati roditelji koji će zaista razmišljati na taj neki način da li je nešto potrebno ili nije. Zbog toga meni je veoma bitno da negde možete, ne da se stavite ulogu već sada roditelja, nego da razmišljate zapravo da imate tu mogućnost da nešto promenite, znači da li tu po pitanju građanski zakonik ili bilo koji drugi zakon koji bi uticao generalno na situaciju roditelja, jednostavno šta biste vi promenili, na čemu biste nekako, jel da, onako, na čemu biste se bazirali i koje to probleme uviđati, na koji način biste ih rešili. Stefane, počnemo opet u tebe. Pa, dobro, kad sam rekao na početku da je to političko pitanje, jer je lično uvek i političko, zapravo ono što je prvo što bi trebalo promeniti jeste celokupan kurs kretanja naše države. Kad su te stvari u pitanju, zapravo neoliberalna politika je jako štetna i to vidimo. Vidimo da je to na uštrb socijalnih davanja, zdravstva,
obrazovanje i svega ostalog pomenuli smo, tako da promenio bih kompletnu garnituru Narodne skupštine i zapravo celokupan kurs kojim se krećemo. Zapravo potrebno je napustiti neoliberalni model koji se u svetu pokazao kao neodrživ i kao nehuman. Tako da, za početak, to bi bilo savršeno rješenje. A što se tiče nekog građanskog zakonika, ja nisam pravnik, ne znam zapravo kako to funkcioniše, ali ono što svakako znam jeste da je čovjek materijalno biće koje reaguje na nadražaj i da mu morate omogućiti materijalnu sigurnost ukoliko ne želite ljude na ulicama, što da se složimo i ne bi bilo tako loše, uzimši u obzir kako ljudi u Srbiji žive. Anja, šta ti misliš o ovome? Pa vidi ovako, veliki problem je u Srbiji, tj. Najveći problem je nezaposlenost. Kada neko i završi fakultet, naprimjer, evo sad, medicinski fakultet, i on sa diplomom medicinskog fakulteta završi kao automehaničar. I to sve dovodi do toga da jednostavno nema posla i onda kada jednostavno ne osjetiš tu finansijsku stabilnost, odnosno tu materijalnu sigurnost, nećeš praviti porodicu sve dok ne budeš siguran da ti toj deci možeš sve da obezbediš i to je onda opet veliki problem. I sad koliko se to može kod nas promijeniti i ako može, to ne može preko noći, za to je potrebno vrijeme. Ne može sad, od sutra ćemo da nešto drastično promijenimo jer to je gotovo nemoguće. Mislim, ne gotovo, nego je nemoguće. I onda, generalno u Srbiji najveći problem to što nema posla. Mislim, ima posla, ali ja mislim ako ti završiš određeni fakultet, mislim da treba da radiš to za šta si se specijalizovao. Milice, da li ti misliš upravo ono što je Anja rekla, da bi nekada zapravo rješavanje tog problema, možda nezaposlenosti, nekih drugih socijalnih problema, došli do toga konačnog rješenja da možemo svima da obezbedimo da budu roditelji i da budu zaista roditelji u tom nekom pravom smislu, odnosno da mogu da obezbede svom detetu sve ono što im je potrebno? Pa, naravno da se slažem. Svako u ovoj državi želi stabilnost, želi da podiže svoje dete u nekim normalnim uslovima, da to dete ima sve. Mislim, mi koji sedimo ovdje, mi smo deca rođena 90. godina i znamo je kako je živeti u tom vremenu i kako je sad živeti i kako ni tad nije bilo lako, kamo li ni sad. Ali jednostavno, baš kao što sam navila, nekako mi nerealno deluje taj nacrt. Tako da, ali nekako mi možda malo realnije deluje, jer ovo sve što mi imamo, ovo besplatno školovanje, to je sve jedna velika šarena laža, to ništa tu nije besplatno, da se razumemo. Pa nije. Da se te knjige plaćaju, da se eto i, evo dajem primjer na studente na budžetu, koji imaju besplatno školovanje, svake godine moraju da upišu se sa 7.000 i plus to koji su troškovi upisa, moraju da kupe obrazac kojim će se upisati, koji u suštini nekako pokriva te troškove upisa. Tako da jednostavno možda neke privilegije za vrtiće, da se otvaraju više vrtića. Baš je pre nekoliko mjeseci bila priča o tome kako jednostavno roditelji ne mogu da nađu vezu da stave dete u vrtić. Također za škole, tačno se zna ko će u koju školu ići, kako će koji razred funkcionisati. Tako da ja mislim da bi tako država nekako da pomogne u tom smjeru, da bi moglo da se riješi bar malo problema, jer roditelji koji hoće da i koji žele da naprave svom detetu dobar život, oni moraju da rade i nemaju toliko vremena da provode sa detetom, tako da to dete mora negdje da provodi vrijeme, kvalitetno vrijeme. Dunja, čime bi zapravo ti rešavala ovaj problem? Koja je neka tvoja ideja? Pa ja bih se složila sa kolegama sve to što su oni rekli, ali definitivno smatram da je jako puno vremena potrebno za bilo kakve promjene, jer treba početi tu iz početka skroz, znači to zaposlenost i sve to da se reguliše, da bi tek onda moglo nekako da se napreduje. A sad to nam prosto treba i promjena vlasti koja bi zapravo dovela do nekog poboljšanja, pošto ovo trenutno ne funkcioniše nikako u dobrom smjeru. Dobro, to je negdje bilo to za ovu našu prvu temu. Imamo još četiri teme s koje ćemo vam razgovarati, tako da hvala puno.